Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Ćao, čao! Ja se zovem Nami i imam super moć. Pomažem svojim prijateljima. Kakvo olakšanje! Prizma Kragujevac. Pre upotrebe pročitati uputstvo o nameni i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Dobroveče, gledate Agape. Naš večerašnji gost za sebe kaže da nije bio dečko koji obećava. Od 10. godine čita knjigu nedeljno, ali u školi nije bio odlikaš. Od malena, veoma zainteresovan za punk i new wave muziku, potom novinarstvo, poeziju, slikarstvo, prava. Ipak završava psihologiju. Režiju upisuje iz opklade i ulazi u antologiju domaće i svetske kinematografije. Posle prva tri kultna filma odlazi u Hollywood, ali nakon tri godine vraća se u Srbiju bez snimljenog filma. Nedavno se vratio i poeziji i ponovo objavio knjigu za koju je 1986. godine dobio Brankovu nagradu iz ruku Desanke Maksimović. I tako poručio da je kad-kad dobro pročitati neku knjigu da ne ispadnete glupi u društvu. Dobroveče želimo gospodinu Srđanu Dragojeviću. Dobroveče. Pre dve godine, Srđane, imali smo intervju povodom vašeg filma Nebesa i tad sam se ja potrudio da vas iznenadim vašom sobstvenom poezijom koja je, da kažemo, decenijama bila zaboravljena, a sad ste vi nas prijatno iznenadili što je ta knjiga doživela reizdanje. Da li ste i sami sebe iznenadili vraćajući se i prosto istražujući da li je ispit vremena položila? Znate šta, u stvari, dobroveče. Pre jedno šest meseci zvao me izdavač, vlasnik Buke, i prosto predložio da objavi tu knjigu. To je zapravo, nije samo prva, to je kompilacija prve i druge knjige koje su izašle 86. i 88. Antologija akcione poezije. I Čika Kovač potkiva bebu. Da. I nekako ja sam bio pomalo i skeptik na tu ideju, ali sam onda uhvatio te dve knjige, pogledao pesme i učinilo mi se da ima razloga, da stoje, da i dalje rezonuju kroz sve te dekade. I nekako drago mi je, knjiga izgleda odlično. Buka je stvarno dobar izdavač po raznim aspektima. Jedan od njih je svakako i grafički dizajn. I mislim, ispala je stvarno odlično. Mislim, ja se zezam da izgleda malo kao neki udžbenik za domaćinstvo ili opšte tehničko iz 82. i 83. godine. Što je kompliment. Nekako ima taj retro izgled koji stvarno je adekvatan. Kako izdavač kaže, ova poezija stari dobro kao i njen autor i poseduje duhovitost, oštroumnost, hrabrost i uvek dobrodošlu sklonost ka autoironiji i apsurdu. Sećam se da sam vas u tom prethodnom intervju posebno iznenadio vašom vlastitom pesmom. Ja ću samo ponoviti taj jedan stih. Kažete, vi zurite u svetlost što se prenemaže usoljenih čula, nenormalni, a ja se takvima postupam strogo i neka sam ja sam, a vas je tako mnogo, zatrpaću ja sve vas sobom. Udavit ću ja sve vas u sebi, drhtaćete zgrčeni na moje zubarskoj stolici, proterani kroz moje zgužvane fantazije, stenjaćete na moje zubarskoj stolici, zgrčeni kroz moje zgužvane fantazije, probadaćete moje uporne vampire ljubavi. Prosto nekako mi se tad učinilo da ste nesvesno anticipirali ono što će biti zapravo vaša profesija i dejstvo vašeg stvaralaštva na publiku koja ipak ne može da gleda
bez nekog straha unutrašnje napetosti vaše filmove. Da li ste sada možda pronašli neki stih koji vam je posebno dragi, koji nešto govori o vama? Vidjet ćete vi koliko je to tačno kad budem napokon napravio i horor film. Zahvaljujući deci, bit će i to. Bit će i to. Smrt influencerke, je li tako? Tako je, tako je. Pa znate šta, mislim, interesantno je da pričamo o, ne znam, već skoro će biti 4 decenije, jeli, da je poezija nekad imala uticaj na ljude, ali nije to bio uticaj tako veliki kao što mi sada pokušavamo sa mnogo nostalgije da obojimo ružičastim tonovima to vreme. Mislim, odnosi se isto i na rock'n'roll. Ja kada čujem te česte diskusije danas mojih vršnjaka, pogotovo na društvenim mrežama, ja sam isključivo na Facebooku, old school, ove druge nisu mnogo zanimljive, diskusije koje se obično završavaju nekim lamentom da eto nekad se znalo šta je rock'n'roll, svi su slušali rock'n'roll i tako dalje, pa nije. Mislim, otprilike je to bila slična publika kao i danas. Nije to bilo. Mislim, može se reći recimo da nas koji smo slušali punk, bavili se punkom i to u Beogradu, nije više bilo od par stotina. Mislim, taj mainstream, ljudi koji danas slušaju trap, Aleksandru Prijović i to, nekad su slušali Srebrna krila, Bijelo dugme i tako da se setimo još šta je tu još bilo zanimljivo u tom popu. Ali mislim, taj pop, to je sve nekako, to je bio mainstream. I da ne preterujemo da smo nekada bili masovno rokeri, a danas samo nas nekoliko čuva baklju. Ne, ima klinaca koji i danas vole rock'n'roll, nego je problem što na javnom servisu nema top liste, nema emisija o rock'n'rollu, država favorizuje država, mislim, režim nije država. Oni bi voleli da budu država, nego režim favorizuje jednu vrstu muzike. Ali možemo reći da je zapravo poezija ili ta knjiga, antologija, akcione poezije drastično predodredila vaš život. U kom smislu? Tako što ste zapravo bili u Bristolu, radili kao barmen i kao kuvar i dobili ste jednu ovako interesantnu ponudu da na replici lađe kapetana Kuka, što su vas pozvali tamo lokalni mornari, otplovite svet. I malo je falilo da to prihvatite. Koliko sam razumeo, da nije stigla vest. Na Ljuštin krompir godinu dana, da. Da, da. Ali to je zaista bio... Je li tako to bilo? Za mladog čoveka to jeste bila fantastična ponuda. Mislim, ja sam tad imao 22, 23 godine i kao da na Jedrenjaku oplovite svet i da ono kao idete ta ono Tasmanija, sve to, Novi Zeland, Australija, ceo taj ta istraživačka misija koja je trajala godinu dana na replici broda. Oni su trebalo je da rekonstruišu to putovanje i stvarno je bilo fantastično, naravno. Trebao im je pomoćni kuvar i neki moj prijatelj je znao ljude u Luci, tamo u Bristolu i ja se zamalo prijavih da nije bilo knjige i to nekako su mi javili da rad izdaje tu knjigu, nekad je bilo predate rukopis, čekate, tu negde sam dobio vez da su prihvatili izdavači da objave knjigu i onda sam odlučio da se vratim. Sad, mislim, mogao sam i zaista i da odem na taj put, ali ko zna kada i da li bi se vratio u Jugoslaviju, mislim, to je... Pa evo u predgovoru sad... To su neke prekretnice u životu koji svi mi imamo ih mnogo, jel da, to je onako... Zanimljivo maštati šta bi bilo da smo krenuli nekim drugim putem.
Pa jeste, upravo sam to hteo da vas pitam, jer u samom predgovoru kažete da ste najčešće upravo tako donosili neke odluke i po vašem sudu najčešće pogrešne. Ja moram a priori da kažem da sam vam zahvalan što ste se vratili ovde i za svo vaše stvaralaštvo, ali jel možete da izmaštate šta bi to bilo? Dobro, to je iz vašeg ugla. Mislim, i ja razumem taj ugao. Iz mog ugla je to nešto drugačije. Mislim, zaista. Pa ovaj posao je da sam ja znao da će to biti ovako teško i puno frustracija, osujećenja. Mislim, shvatate vi kad dobijete svake šeste godine, ja dobijam svake sedme. A zaista sam poslednja dva filma dobio na sedam godine. Evo sad ove godine sam dobio film. U stvari dva, jedan dečiji i jedan za odrasle. Toliko puta sam odbijan. I oni kad daju, stvarno preteraju. Ali generalno je to, vi kad dobijete svakih 6-7 godina, onda konkurišete na 6-7-8 fondova, pa vas negde odbiju, negde prihvate, pa negde iz drugog puta, negde iz trećeg. Pa dok dođete do situacije da imate taj budžet, da snimate film, pa vi ste zaboravili iz kog motiva ste uopšte hteli to da snimate. Ali stvarno, to tako ide. Mislim, to je jedan život pun frustracija i više ima muke nego što ima radosti. Mislim, to je, objektivno je tako. Mislim, nekad kad sam počinjao, kad sam bio student i to stvarno bila ideja, što se događalo većini reditelja u Jugoslaviji, to da snimaju film na 2 ili 3 godine. To je neki normalan ritam. A sada i kad snimite film, pa ovde dobijete, ne znam, 15-20% budžeta i obično ne dobijete ni honorar, jer nemate odakle da platite sebi honorar, jer ovde dobijete najmanje. I onda radite džabe. I to je jedan hobi. Ali ja idu iz vizure psihologa. Prosto, imali ste tolike darove i interesovanja, dakle, od muzike, slikarstva, evo, poezije, psihologije. Ali kako sami kažete u predgovoru, niste bili sigurni da ste baš za to, iako se time bavite. Ali jesam za, evo, ja inače živim od režije reklama. Za to definitivno jesam. Odlično pravim reklame za kekse, grickalice, čokolade. To je super. Banke, često i banke. Tako da, za to sigurno jesam. To ste me stvarno iznenadili kad ste mi rekli da zapravo za mnoge vaše filmove nikad honorar niste dobili. Pa jeste. Pa nema odakle. Mislim, to je stvarno objektivno. To je, ljudi ne znaju to. Prosto, to je, vi kada dobijete ovde tih, ne znam, 15-20% od budžeta, onda morate da idete u sve te zemlje u region, pa Nemačka, Francuska, i te pare koje dobijete u drugim zemljama moraju da se potroše većinski na kreativne elemente ili produkcijne elemente tih zemalja. Ja kad sam radio poslednji film, veći honorar imala organizatorka Nemica na snimanju u Nemačkoj 7 dana nego što bi bio moj rediteljski honorar da sam ga dobio. Prema tome, eto, to vam je tako. Mislim, jednostavno, ne treba, nema tu glamura nikakvog. Ovo je hobi. Vama film dođe kao hobi, da? Pa kako ne je? Pa šta bi drugo bio? Kažem, ono, od reklama izdržavam porodicu i to je realnost. Ali nije samo to. Hoću da vas pitam, prosto svako od nas ima neki dar, pretpostavljam, za koji se rodio. I video sam da sve ovo, te strasti koje ste u životu imali, da su bile dobre, ali nekako, kažete, niste osjećali da je to, aha, taj doživljaj. Tek sa filmom, mislim, tako ste opisivali, da ste osetili, da ste zagrizli, da treba napraviti nešto. I to je, kućete veću nagradu prosto od toga. Ne mogu da vas zamislim da imate... Možda na početku. Sad moram da kažem da sad pitanje je da li imam volje da radim. Evo sad sam dobio dva filma i kad čovek ne radi 4-5 godina, vama se desi da postavite pitanje da li uopšte znate da režirate. Ono, meni se desilo, ne znam, prethodni film, prvi kadar, kažem, ono, kamera, ton, umesto ton kamera. Zaboravite, ali stvarno. Ovo je nešto što se mora da se vežba, trenira, da postajete bolji.
ovo da radite na 6 godina, to nema rezona nikako. Jeste, tako da, stvarno. Mislim, nije moja priča, da kažem, pretarano siva ili crna, nego tako jeste. Ja ne radim serije, tu nekako su me tu zaobišli. To je isto neverovatan podatak. Vi imate 6 gotovih scenarija koji nisu realizovani. Mislim, nekako se svako ko je prošao pored Akademije radio je seriju zadnjih nekoliko godina, a eto, iz spleta okolnosti, nekako moje usluge tu nisu potrebne. Ja to ne mogu da shvatim. Da se zaustavim na tome. Pa kako da kažem? Ne bi da se nešto žalim sad. I da vam analiziram tu situaciju. Mislim da i vama i meni jasna situacija i zašto je to tako. Da li, svaki vaš film je imao i visoku umetničku vrednost, ali i komercijalni uspeh. Ne vidim zašto bi sada serije bile neki izuzetak. Pa nećemo ulaziti u domen politike. Već mi se na glavu popela ova kampanja, tako da... Dobro, dobro. A da bi vam dao obrazloženje, morali bi ući u sferu politike. Dobro. A svesno to odbijam u ovom trenutku. Dobro. Pošto mi je pun kufer toga, eto. Slažem se. Još samo neka reč o vašoj poeziji. Dakle, dobili ste nagradu od Desanke Maksimović. Lično vam je uručila. Iako se... u toj zbirci nalazila i jedna pesma gde ste se vi onako blago ismevali njenoj poeziji. Šta vam je ona, kako vam je to prokomentarisala? Desanka je, kako ja se sećam, jedna preslatka, ljubazna starica kao iz onih filmova Agate Kristije. I tako je bila šarmantna i to je onda rekla mladiću, baš mi se dopadaju vaše pesme, pogotovo ona gde i mene spomenjete, a mislim, ono, spomenjeno je dosta u jednom kontekstu ironičnom. Ali kaže, kad ćete da budete buntovni ako ne sada? I onako, baš je, vidiš, ona je imala, ne znam, nije, skoro 90 godina tada, a bila je puna života i to je zaista fantastično. Divno. Čovek pogleda i kaže, nadam se da ako baš moram da doživim 90 godina, ću bar imati tu vrstu energije i entuzijazma. Eto, treba će vam sad i za ovo novo stvaralaštvo. E sad, dali ste mi divan šlagvord, zapravo da kažem, pojmove koje ste odabrali, o kojima biste voleli da pričamo danas, koji su me malo prepali. Stvarno? Prepali. Zašto? Pa pomislio sam, moram da završim jedan kraći fakultet, ne bi li nešto tu prokomentarisao. Ja se izvinjam ako sam pretenciozan, ali nije mi to bila namera. Kada ste mi uputili taj izazov, i predložili koliko, 5-6 termina, ne znam, 5. Ja sam zaista seo i prvih 5 koji su mi pali na pamet sam zapisao. I bez mnogo analiziranja i elaboracije zašto. Prva asocijacija, to je važno i u psihologiji. Jeste, ne. Neosporno. Evo koje su to pojmovi. Šturm und Drang. Punk, ruski revolucionarni eksperiment, sovjetska avangarda, eklekticizam, postmodernizam. Jeste. Može li se reći, ako bi se birao pojam koji ih objedinjuje, upravo ovaj koji ste malo pre rekli da vas je opisala Desanka Maksimović, to je bunt? Pa može, da, da. Eto, već taj prvi termin. Šturm und Drang je nešto što sam ja radio kao rad za maturu. Inače, ja sam bio... Oluja i nagon, u prevodu. Pa jeste, to su 18. vek, Nemačka, velike emocije, veliki pesnici i to je nekako sve je puno strasti. I to i nekako sam ja radio o tome jer kao mlad sa 18 godina imate... jednu vrstu identifikacije sa tom poezijom, sa tim periodom i uopšte sa tom namerom da umetnost treba da ispolji sve te velike, snažne
emocije prema svetu. I onda sam, pre ne znam, dopisivao sam se nešto sa našom velikom književnicom Vesnom Goldsworthy i onda je ona čitala moje pesme i rekla da baš Sturmund Drang je termin koji nju asocira kada je čitala tetu. Tako, čudna podudarnost i zato je taj prvi termin. A ovaj drugi je šta punk. Veš? Pa dobro, punk je svirao sam u dve punk grupe, TV Moroni su značajnije od njih. Čak smo imali jedan snimak na ploči Artistička radna akcija. Iako ste sa Luciferima osvojili nagradu na Pankerijadi. Jeste, to je prvi taj. 79. Prvi taj band, čak je i moj drug Dejan Papić, vlasnik Lagune, tu svirao. To je isto iznenađenje. Niko ne može da poveže Dejana Papića sa punkom. Pa dobro. Ali Dejan Papić ima jednu drugu vrstu energije sada, čim je tako uspešan izdavač i napravio revoluciju u našem izdavaštvu i knjižarstvu. To je takođe jedna vrsta punk energije, ali može se reći transponovana u nešto sasvim drugo. Ali definitivno jako korisno za zajednicu. Ili što se nekad govorilo društveno korisno, zar ne? Šta ste kao osnovac prepoznali u punku? Ali je bio osnovac, to je, mislim, prvi gimnazije čak. Ja sam išao u prvu Beogradsku. Da. Kraj, ja mislim da je osmi razred. 70, da. Jer se ja sećam, baš se sećam, Dejan Papić je došao, na primjer, u školu sa budilnikom oko vrata. Pa su ga izbacili. A mene isto, jer sam ja imao neku crnu platnenu jaknu. Naravno, kožna jakna je bila misaona imenica za nas. Martinke takođe imali. Bile su one, ja mislim, peko, cipele. To je najdalje što smo mogli da doguramo do punk čizama i Martinki u tom trenutku. Posle se išlo u London. I onda sam zakačio jedno 100 zihernadli na tu jaknu i ja sam isto popio izbacivanje. Tako da... A frizure su bile normalne, nije bilo široki i farbano? Pa ne, nije. U tom trenutku to je neki prelazni period. Mislim, nismo još se kratili kosu baš totalno i tako. To je došlo nešto kasnije. Valjda smo bili malo punkeri, ali sa tim nekim šminkerskim šmekom. Ipak nam je dosta stalo i do devojčice u tom trenutku. Ali bilo je uzbudljivo na koncertima, prepričava se upravo ta Pankerijada i nastup Caneta koji je tada imao bend Kopilad i pesmu Sprej za seljaci kada je sprejem za muve prskao zemunce i dobio onda frakturu vilice. Jeste, da, prebili su ga ti zemunski mangupi, nekog je prsno u oči iz publike tim sprejem. I to je onako bilo stvarno prvi neki punk događaj. I naravno, sad, lukavi momci iz Saveza socijalističke omladine koji su kao to organizovali, valjda su oni to radili da bi, malo ih je zasplašio punk, pa da bi nekako stavili to pod svoju šapu, onda su oni to napravili kao punk maskema. Da daju jedan, da kažem, možda i... Da se i podsmehnu. Možda i da se podsmehnu malo. Prihvatljivi ton, ali da ismeju donekle kao maskembal, kao da smo se mi sad nešto maskirali kao za noć veštica. U stvari, došli su punkeri, ovi klinci koji su volili punk. Volili su tu odeću, volili su tu muziku. I onda je to bilo stvarno interesantno. Imali smo nekoliko... Tako, dosta zanimljivi koncerata. Sećam se, jedno smo svirali u hali sportova na Novom Beogradu. Ja tad još nisam imao bas gitaru. To su baš počeci. Onda mi je neko pozajmio bas. Ja čak mislim neko od ovih kosijanera, neki kao, to je mešano. Program je bio još uvek mešan. Bilo je tu i hard rocka, i punk grupa, i kako kada. A
Sećam se, znači, pozajmio mi je bas, ja sam bio toliko, da kažem, u elementu, toliko sam bio u toj energiji svirke, da sam na kraju uhvatio i izlomio bas o binu. Onda sam tek shvatio da nije moj. Ovo je baš neprijatno, mislim, krajnje onako, ali šta da vam kažem, to je... Mislim da mi je ta osoba oprostila, to je bio neki pravljen bas. Često su to bili pravljeni instrumenti, mislim. Dobro, sigurno su ovaj nastupi sa TV Moronima bili mnogo mirniji. Cane je bio, na primjer. Jedan prvi bas sam kupio Cane, koja je velika zvezda danas i koji je, naravno, ostavio pečat u savremenoj roku, u savremenoj muzici našoj. On je bio mlađi od nas godinu ili dve i on je dolazio na probe TV Morona u nekoj mesnoj zajednici su nam dali da vežbamo i tu smo i nekoliko koncerata imali. To je zadnja stanica 60 i nekog autobusa tamo u Novom Beogradu. I onda je on dolazio da nas sluša. Imali smo tog prvog, ali jako vrednog fana, pokazalo se kasnije. I mislim da je on odgovoran za moju prvu kupovinu bas gitare, da me je on odveo negde u Zemun kod nekog drugara i da sam tamo kupio prvi bas. Eto, to je ona Jolana, ona je kao najgore moguće, ali to su bile naše mogućnosti u tom trenutku. Da, i sam naziv TV Moroni je i danas aktuelan, mada ne znam, danas da pravite band, možda bi se zvao TikTok Moroni ili kako već? Pa ne znam. Ne znam, danas je ta politička korektnost toliko jaka da pitanje da li bi moglo to tako. Da li bi išli kao, baš kao Moronima i to nekako, to je sad. Sad biste ublažili. Gledaš da ne uvrediš nikoga, jel da? Ali pomenuste i ove današnje zvezde. Prosto, kako gledate uopšte na taj fenomen? Šta slušaju vaša deca? Da li slušaju tu muziku? I kako objašnjavate tu milionsku popularnost te muzike za koju većina, da kažemo, ljudi vaše generacije ili malo mlađi smatraju da je potpuno besmislena, površna? Pa ne znam. Vidi, ja se stvarno uzdržavam da na taj način pričamo o muzici omladine. Sećamo se tate, mame, pogotovo babi i dede. To su bili Bitluzi, Kosijaneri i tako dalje. I nekako taj, uopšte ja ne pristajem na tu vrstu sad generacijskog jaza. Ja pokušavam da... Dajde da ne kažem baš da držim korak, jer to nije baš sasvim moguće, ali kad imate decu raznih generacija, raznih godišta, učite i od njih. Pa mislim, ćerka koja mi je sad na masteru iz klavira je stvarno odgovorna za moje dodatno interesovanje i obrazovanje u klasičnoj muzici. Mislim, od mlađa deca dosta repa slušaju i ovi stariji su nekako, i oni su ta generacija, ona prva generacija repa, East i West Coast, tako da nekako učite i od njih dosta. I mislim, ima mnogo interesantne muzike i dan danas. Nije to ništa različito u odnosu na moje vreme. Mislim, samo što je eto, kod nas, ja mislim da je pitanje nekog oficijelnog forsiranja određenih nota, određenog melosa, koji meni nije suviše blizak. Mislim, nije ni moji deci, pravo da vam kažem, i opet čak gledam i decu u osnovnoj školi, pričam o ovim najmlađima, slabo koji to slušaju. Ja mislim da je taj neki prelazni period, možda početak gimnazije, kad se
kad se prelomi pa se sluša taj turbo folk trap i to, mislim. Kad počnu ti neke prve žurke i... ali čini mi se deca u osnovnoj školi još uvijek imaju šanse da slušaju neku kvalitetnu muziku, više nego kasnije. Kad smo kod dece, da kažemo da imate petoro dece, i meni je barem divno uvek kada... I tri unuka. I tri unuka? I tri unuka, da. Ja nisam znao i da ste deka. Čestitam. Meni je uvek divno kada na Facebooku objavite, evo, danas sam sa decom pogledao zajedno neki film, pa smo ga analizirali, dopao se, nije se dopao. Pa opet, kroz to neko druženje sa decom, dobili ste ideju da snimite scenario za ovaj horror film Smrt influencerke. Onda imate zajednička čitanja, podela uloga unutar porodice. Da, baš se spremamo da taj dečji film Lečni zubi, koji je nastao po 7 priča Lane Bastašić, to je jedna izuzetna knjiga koju nije čitao, stvarno toplo preporučujem. 7 priča o raznim preprekama koje stoje na putu odrastanja. Znači, kako i roditelji i ambicije njihove, i institucije totalitarne i škola i crkva utiču na suzbijanje kreativnosti, kako se deca moraju boriti protiv totalitarnih institucija i koncepata tokom odrastanja. Znači, on prati razne junake u raznim situacijama. Priče su smeštene između 1969. i 2023. Pokrivaju, znači, čitav ovaj period. I evo sutra, pošto sam završio napokon novu verziju scenarija tog filma koji sam dobio na konkursu. Nisam bio zadovoljan potpuno, pa sam još radio. I onda ćemo baš sutra da zajedno da čitamo. I onda sin čita dečake, ćerka čita devojčice, žena i ja čitamo tate i mame i tako smo se podelili. To je zanimljivo. Tu možda dobijete novu inspiraciju. Bolje čujete... Mislim, ja generalno čitam sa glumcima kada radim pripreme za film, a ovo su neke rane pripreme, porodične pripreme. Ali taj scenarij me podsjetio i na naslov vaše knjige Krilata deca. Da. Gde deca kada uđu u pubertet, jednostavno otpadnu krila, nisu sposobne da lete. Jeste. I onda na kraju, kako stare, pretvore se u vodozemce i onda otplivaju u okean i to je neki životni ciklus. Pa mislim, interesantno, jeste. I postoji u ovom filmu koji će se, nadam se, desiti za par godina. Dali su mi i ozbiljan zadatak, jer vi imate zapravo 3+1 godinu kad dobijete film na Filmskom centru, a ja imam 3+1 tu godinu produžetka za 2 filma. I onda ću stvarno morati da se potrudim da nađem koproducente i tako, mislim, neće to biti tako lako. Da. Ali čini mi se da su oba projekta jako dobro. I Tim Lečni zubi i 8. mart po priči Rumene Bužarovske. To je iz njene knjige Nikuda ne idem. I njene priče su stvarno fantastične. Ja sam veliki obožavatelac. Sad smo bili zajedno u Mokrinu, u Mokrin Hausu. Bio je stvarno fantastično, skupili su se divni ljudi, Srećko Horvat, filozof, imao jedno predavanje. Žilnik je došao da priča o svojim ranim filmovima. Na kraju je Laibach svirao kao kraj turneje i tako, to je zaista... Fantastično društvo. Neverovatno društvo i taj Mokrin Haus je stvarno mesto gde se razmenjuju ideje, energije i tako. To je... Taj gospodin Brkljač je to fantastično smislio kao svoju zadužbinu neku gde je omogućio umetnicima da tamo budu na rezidenciji, da spavaju, da rade i to je zaista nešto što nama treba. Mislim, nešto što bi trebalo da radi institucija, Ministarstvo kulture i tako.
Kako bismo predstavili tu vašu višestruku darovitost i razna interesovanja, da kažemo isto o nečemu što nije dovoljno poznato u javnosti, da ste zapravo išli u gimnaziju, novinarski smer, i u Zemunsku gimnaziju. Jeste. I to čini mi se što baš niste imali najsjajnije ocene, morali ste da putujete do Zemuna. Da. Pisali ste za razne časopise i SF-ove, ali evo prosto da bi oslikovali kako je to vreme, u jednom tekstu ste malo nagazili start sa formulacijom, ne znam, da samo onaj, ne znam, ko se služi erotikom, malo građanština ili tako nešto. Da parafraziram nešto, intonirano je bilo da je erotika, to je one duplerice i sve to, samo jeftino pokriće za jedan malograđanski, sitno buržoaski koncept koji je gajio start. Da. Znači, ja nisam volao komuniste i nisam volao partijce, ali nekako svi smo mi bili prilično komunisti na neki način. Komunisti mentalno. Mislim, one koje je bio član partije da bi imao neke privilegije, takvih je bilo stvarno dosta, je imao samo prezir od moje generacije. Mada je dosta, kako da vam kažem, dosta je tih partijaca. Mi smo u studentu imali jednog tipa koji je kasnije bio jako uspešan političar, neću da otkrivam ko, ali i u 90-im, pa kasnije u 2000-im, pa je postao i uspešan biznismen i to. Oni su trenirani da budu, da opet upotrebim jedan izraz, moram, jer je on jako dobar, da budu prknoljubi. I nekako im je to išlo posle. Da. I mi smo u studentu imali eto tog tipa koji, za koga smo znali da su ga poslali iz partijske organizacije da nadgleda. I on kad je tu, mi svi sa njim kao je čao, čao, ali ono, čim on uđe, mi tiše ili odemo u kafanu i tako. Što bi rekao Bata Živojinović, idi sedi tamo s nama. Ali se znalo se ko je. Mislim, i to je, i taj je posle postao uspešan čovek. To je srpska elita. Bila tad 86. i sad je 2023. Ta vrsta elite. Nekako rano se odvajate od kuće, živite maltene u komunama, u nekim stanovima, čitate knjigu Koju igru igraš. Za divno čudo upisujete prava u koji nikad niste kročili u tu zgradu tog fakulteta. Ne, ja sam samo upisao... Nije to neka, Bog zna kako, zanimljiva priča. Mislim, upisao sam prava. Deda, koga sam jako volao, bio je sudija u Prokuplju. I umro je negde u to vreme. I nisam znao šta bih. I otac koji mi je bio novinar, video je da se ja interesujem i za novinarstvo i kaže... On je završio književnost. Kaže, pa mislim, da budeš novinar, možeš da upišeš šta hoćeš. Mislim, kao da studiraš šta god hoćeš od društvenih nauka. I prosto, eto, kao upiši šta ti padne na pamet. Ja kažem, dobro, ajde idem na prava, čuo sam da je to najlakše. A stvarno su to primali su Skoca i Konopca na prava. Da ne idete 15, već 12 meseci u vojsku. A i naravno da se ne, ali to je... Prosto nije bilo lako upisati pravo u to vreme, pa ne znam, prime 500 ljudi, jel da kao? Da, ali možda ideš i vrlo dobar i dobar. Odlazite u vojsku i zapravo šalje vam tadašnja devojka brojne knjige iz psihologije. Tu ste se dosta zainteresovali i odatle odlazite i upisujete, jel tako? Tadašnja devojka koja je završila psihologiju, radila i u Americi kao psiholog i sada je jedan od najviših funkcionera UNESCO. Da, tako da mi smo zapravo ta generacija iz Zemunske gimnazije, vrlo su svi na neki način uspešni, imaju neke karijere dosta zanimljive i to...
Ali evo kad pomenu smo vojsku, kažete i sami, mnogi kukaju i žale se. Vi kažete da ste dosta dobro prošli na ostrvu Pelješcu, u prirodi... Poluostrvu, u prirodi sa životinjama, iako je povremeno trebalo samo šljunkom i snegom ribati za gorele kazane. Koliko vas je, i gledati, na primer, scene klanja životinja, što su prvo vama nudili da radite, koliko vas je vojska tu, malo što kažu, naučila životu? Dobro to. To što ste ispričali sve liči na horor. Pa moram da kažem ne. Ali je sve istina. Ne, to ribanje kazana, to je obuka u Sloveniji. Ja sam bio septembarska klasa i uhvativa zima, nema tu šta. I onda kao spavate pod metar snega u šatoru i to nije veselo. I stvarno, to su one pokretne kuhinje, pa kuvate pasulj koji zagori, naravno. To je kao... Gurate drva u one kuhinje i to je na drva i onda posle morate da oribate kazan. I to je stvarno katastrofa. Mislim, krvave ruke, nema, ribate u rukavicama, ali prokrvare ruke. Međutim, posle toga mi se posrećilo, otišao sam da kuvam za jedno malo, za 10 ljudi na relejnom čvorištu u Dalmaciji. To je stvarno bilo super. Mislim, bilo je i kao... knjiga i kasetofon i bilo i duvanja i to i tako da jednostavno nisam obuk uniformu, papuče, gaće i kao imaš trpezarca, on ti ljušti krompir i luk i to sve, a ti kuvaš. Mislim, bilo je zaista super. Divno. Mislim, ljudi se žale na tu INA, ja sam eto, tu sam imao možda i sreće što je bilo mnogo slobodnog vremena, par puta nedeljno na kupanje u Orebić i u Trpanj i tako, mislim, stvarno dobro. Po povratku iz vojske, kažete da ste se najčešće okupljali u kafani Manjež, gde je bilo sjajno društvo, gde su mahom bili ljudi sa FDU-a i tu se budi nekako veće interesovanje za film kod vas. Malte ne svakog dana gledate u kinoteci filmove i posle neke diskusije jednostavno niste dozvolili tim takozvanim... Da, to je bilo vrlo specifično. Mislim, to je baš dolazila ta generacija plus minus par godina, čitava generacija koja će napraviti nešto i u filmu i u književnosti. Pokojni Spaja, novinar, je dolazio. Dolazio je mladi Žarko Laušević. Dolazili su Terzić i montažer, sada profesor Aleksandar Kostić. Dejana Atanasijević je dolazio. Olivera Ježina, Dinko Tucaković, Delča, pokojni, zaista ogroman broj ljudi. Mislim, Flavio Rigonat, Tanja Mandić, poznata pozorišna rediteljka, tako da Uroš Đurić, ogroman broj ljudi, da, žao mi sada da zaboravim nekog, ali sigurno sam zaboravio, pošto je svako večer bilo između 100 i 150 ljudi u toj kafani. Kada... Jeste, ali je, mislim, važna ta jedna noć ili šta već rasprava o filmu gde ovi momci sa FDU-a vam nisu dozvoljavali da se mešate praktično u to, a vi da biste pokazali da to nije neki kunst upisati FDU, rekli ste upisat ću ga i zaista ste to ispunili, bili prvi na listi. Pa jeste, mislim, nekako... Nisam ja zaista želeo da se bavim filmom. Dovoljno mi je bilo da idem u kinoteku gotovo svakog dana i da kao diskutujem o filmovima. Prosto, ja nisam iz te branše i onda je to mnogo teže. I tada i sada mora se reći da je lakše mladim ljudima čiji su roditelji ili rođaci u tom poslu. Nekako ja nisam imao nikakve veze sa ljudima koji su se bavili filmom. I to je meni bila onako nepoznanica, zaista. I
prosto bez neke mistifikacije sam ja otišao na tu akademiju. U ostalom, znate šta, na toj akademiji najveći problem imaju ljudi da polože taj test opšte kulture. Pošto tu godinama se daju trik pitanja i to da morate da znate ko je dobio Ninovu nagradu, koje predstave igraju u kom pozorištu i tako. To je bilo uvek. Mislim, taj test opšte kulture služi da prosto kao filter se vidi da li se, da li se uopšte interesujete za umetnost. Da. Mislim, koliko mi kažu moje kolege koje dan danas predaju da je to zapravo vrlo, vrlo komplikovana stvar i danas nekako neobična zato što ti testovi opšte kulture često svedoče da mladi ljudi zapravo se malo interesuju za kulturu. Pa mi kažu da čak ne znaju da su imali odgovore na tim prijavnim ispitima od mladih ljudi, pa kao mi uopšte ne gledamo domaće filmove. I interesante su te nove generacije, da šta reći. Ali generalno morate biti zainteresovan za razne oblike kulture. Mislim, mora vas zanimati i muzika, i istorija umetnosti, i slikarstvo, i sve živo, jer ipak mislim da ovaj posao dosta traži, ako ne celovitu umetničku ličnost, makar nekog hobistu koji je posvećen svim ili pretežno svim oblicima umetnosti. Mislim, morate biti zainteresovani. Da kažemo da ste već za prvi film, a što je malo poznat podatak, dobili Grand Prix u Peruđi. Za sledeći film praktično se nalazite u Halivelovoj enciklopediji Lepa sela, lepo gore u prvih 1000 filmova svih vremena. Sight and Sound ga je stavio među prvih 30 filmova, ratnih filmova u istoriji kinematografije. Koliko su zapravo sve te dramatične i opasne situacije tokom snimanja filma uticale zapravo i na njegov kvalitet? Od neslanih šala presretanja Ratka Mladića do pijanog oficira koji seda za pragu i uperi cev u vas? Pa, mislim, naravno, to su bila uzbudljiva vremena. Ono što je meni tu jako važno, kada posmatram tu deceniju kao celinu, je to što radeći na tim filmovima i boreći se za njih, lakše sam podnosio surovu stvarnost oko sebe. I nekako je to često rešenje. Prosto, biti politički angažovan je dužnog svakog mislećeg građanina. Svako treba da da učešće. Evo, ja se ograničavam na to da, na primjer, na ovim izborima budem kontrolor i za prethodne izbore sam afirmisao tu tezu da je jako dobro uzeti učešće. Ali moram da kažem da koliko su me ti filmovi spasili, toliko, na primjer, je kasnije iskustvo u politici, jer sam ja bio političar 3 godine, nisam bio hobista. Toliko je prosto izazvalo u meni jedno onako deprimirajući osjećaj da tu nema pomoći i da nema vajde. I šta god se trudili i žrtvovali svoje vreme i energiju, i to nikad neće niko to uvažiti, samo će vas na kraju pljunuti i podaštavati. I mislim da nema razloga da se bilo ko normalno mnogo zamajava sa tim. I onda sam ja zapravo odlučio te 2015. kada sam rekao, evo, mandat nazad, hvala puno, sa svima se pozdravio i nikada nikome nisam loše rekao. Onda sam prosto inicirao da napravimo tu UFO-SAFA zaštitu, kolektivnu organizaciju za ostvarivanje prava autora i naplatu tantijema. Danas imamo 400 članova. Već smo
U januaru ćemo otprilike 4 miliona evra već isplatiti svojim članovima i mi smo neka vrsta sokoja, ali za film i televiziju. I tako, odlučio sam da se bavim tom vrstom politike i strašno sam srećan što ta politika u malom se pokazala izuzetno efikasnom. Ne možete pomoći svima, nema ni potrebe, nisu ni zaslužili. Možete pomoći u svom nekom domenu, u svom esnafu i mislim da kada bi svako u nekom svom domenu uradio taj, uložio energiju i vreme da uradi nešto, da bi to bilo daleko efikasnije nego baviti se politikom globalno. Pogotovo u vremenima kada je parlament i opšte vlast upitna. Može li se reći da time pokazujete da ste iskreni levičar koji nije samo to verbalno, već se trudi i svojim delom to da pokaže i možda da uključimo jedan pojam, to je solidarnost, koliko sam ja barem primetio, barem po ovim postovima koje kačite na Facebooku, dosta ima te vaše želje da se revitalizuje taj pojam u našem društvu koji se zove solidarnost. Kompleksna je to stvar. Mislim, zalažem se ja za to i mislim da je solidarnost jako važna. Da budem najiskreniji, nisam više siguran da li sam i dalje levičar. Nekako prošao sam kroz to 3 godine i izvukao neke strašno meni važne, ali frustrirajuće i one spokojavajuće zaključke. I čini mi se da je ipak meritokratija nešto što je svakom društvu neophodno da bi bilo uspešno. I mislim da svako društvo mora da stvara jednu pravu elitu koja će da ga vodi. I meritokratija nije baš kompatibilna sa levim idejama. Moram da kažem da leve ideje i na mom ličnom primeru i pokušaj da uradim nešto za zajednicu, kao žrtvujući 3 godine života i radeći dosta stvari. Ja sam stvarno organizovao javna slušanja, uneo sam neke stvari u neke zakone koje su bitne, koje naravno su se pokazale potpuno disfunkcionalno, jer niko se nije posegnuo za tim pozitivnim promenama u zakonima, spasavajući, ne znam, nacionalne penzije, to je nacionalne priznanje u kulturi, spasavajući autorska prava novinskih fotografa, omogućavajući slobodnim umetnicima koji su pritisnuti bili ogromnim dugovima i kamatama, pošto grad nije uplaćivao, kasnio je sa uplatama, pa su ljudi imali po 15-20 hiljada eura da plate i krenuli su da im plene stvari, uspevši da nekako i putem javnog slušanja demorirati dođu svi ovi bilmezi iz Ministarstva privrede, Poreske uprave, Ministarstva kulture, grada i tako dalje, jer si ti poslanik, imaš na to pravo. Uspeli smo da podelimo ta dugovanja na neke rate, nismo uspeli da ih anuliramo. I tako milion stvari i na kraju nikada niko ti nije rekao jedno jedino hvala. Nikada. Za te 3 godine. I to je velika životna lekcija. Samo ste trpeli napade, ali meni je isto bilo neverovatno koliko je vaša reakcija blaga i kažete, pa šta da radim? Mahom odgovarate, pa i to je okej. Pa šta da radim? Mislim, šta ja tu mogu? Kako da vam kažem? Jednostavno, mislim da su ljudi površni i da su bazično
duboko nezahvalni. Nezahvalni, da, to sam teo da kažem. Gospodine Dragojeviću, sa vama vreme leti. Ja imam 12 strana kucanih pitanja i svašta hoću da vas pitam. Jedan dan od srede. Hteo sam da kažemo nešto o vašem odlasku u Ameriku. Dakle, imali ste ugovor sa Miramaxom, proveli ste tamo 4 godine. Tri godine. U stvari 2,5. Ja sam imao dve godine sam bio, 8 meseci u Njujorku, skoro 1,5 godinu u Los Anđelesu. I kada su mi posle, ušao sam u pripreme nekog filma, posle 1 godinu dana, nekoliko meseci pripreme i onda su prosto studio. Vi dobijate platu od studija, oni vam odlučuju koji scenariju ćete raditi. Vi si odbijate, pa nešto morate da prihvatite. Onda sam prihvatio jedan, pa sam ušao u pripreme. Pa sam ušao u prepisivanje tog scenarija, da ga poboljšam, pa u casting. Pa onda vidite 400 glumaca koji dođu da čitaju i na kraju završite sa njihovim idejama. Ja kažem, ljudi, što me 3 meseca, 4 meseca castinga davim sebe, davim te ljude na kraju, oni odluče te iste koje su imali na početku. I dobro, uđemo u snimanje, u pripreme filma, par nedelja priprema i kažu, stopira se ceo projekat, drugi studij ulazi sa skupljim sličnim projektom. Ocean Eleven. I kao da. I onda tako prođu 2 godine kao san. Sad živite super, dobijate dobru platu mesečnu, imate te business expenses velike. Ali mislim, prosto je jalov taj život, ništa. Ja sam i radio neke svoje scenarije, onda nudio njima, pošto imate obavezu da, ne znam, ponudite 4 projekata godišnje, to vam je obaveza. Oni su vama dužni da ponude 4 projekata. Ja sam preko 20 raznih projekata. Preko 20. I ništa nije prihvaćeno. I onda su na kraju 2. godine, ja rekao, kad su mi ponudili da potpišem 3., ja rekao, ljudi, nema od ovog vajde. Ma ne, ajde, neki scenarija koji sam ja jako volao, koji sam ja napisao. Kažu, mi ćemo to da razmotrimo ponovo. I kako se zove? I onda ja potpišem 3. godinu, ajde, kao agent Kenja me nagovori i oni odbiju, naravno. I ja kažem, me nećete, majci, više. I spakujem porodicu, odem u Beograd i skoro 1 godinu dana sam ja dobio od njih ček svakog meseca. Nisam teo ništa da čitam nijedan scenarij. Oni mi pošalju, ja samo bacim. Sa Mickey Mouse-om. Pa da, samo bacim. Štrajkovao sam. Toliko sam se bio iznervirao. Rekao, nećete me drkati više, nekako je doterala. Pa nije mogo ni da pomogne ni Spielberg, koji je gledao Lepa sela, Lepo gore i dopalo sam mu se. Nije mogo da pomogne, mislim. Branko Lustig, koji je naš čuveni producent, njemu se jako dopadao film, on je tražio kopiju, pokazao Spielbergu, ovome se film dopao kad je gledao, popričali smo ljubazno, nema tu nikakve priče. Mislim, objektivno nema priče. Hteo sam da pričamo i o toj knjizi Dok crvima ne kažem zdravo. Da. I da tu malo analiziramo problem smrti. Kad sam pročitao taj naslov, setio sam se jednog odeljka iz Hamleta. Kada kralj pita Hamleta gde je Polonija, on kaže na večeri. Kaže, kako, s kim? Pa ne, kaže, ne, njega večeraju crvi. Da. I kaže, mi za života pretvaramo se u hranu za crve. I onda, kaže, čovek može pecati crvom što je jeo nekog kralja i jesti ribu što je pojela tog crva, što znači da kralj može da prođe kroz creva prosjaka, kaže Hamlet. Kako vi gledate na problem smrti? Afirmativno. Kako da vam kažem?
Sad bi moja žena rekla da sam hipohondar, ali jesam za bolesti, zaista, i tabletoman, i stalno gutam neke vitamine i to. Ali što se tiče same smrti, miran sam. Nekako ono kao, znate, imate petoro dece, troje unučića, bit će ih i još. I nekako, eto, kao, život ide dalje. Nisam baš tako malo postigao. Istina, mučio sam se dosta. Pa ne znam ni kako bi se osjećao sad moram da se mučim još 20 godina praveći filmove. Iskreno da vam kažem, ali možda ću morati. I evo zaista za sam kraj, podsjetit ću vas zapravo kako je izgledao kraj našeg posljednjeg intervjua. Tada sam vas pitao, kada biste dobili šansu da dobijete odgovor na samo jedno pitanje koje je za vas pitanje svih pitanja, vi ste malo zaćutali par sekundi i rekli pa možda da ovo odložimo za neku bolju priliku. Morat ćemo i sada. Ja ćemo i mrzim sada. Mrzim te kvizove. Moram da kažem, zaista ne volim. Ne volim te kvizove nekako. Nikad ih nisam ni gledao, niti imam želju da učestvujem u njima. Ne volim ni one liste, pravo da vam kažem. Znate, pet najboljih filmova, 10 najboljih grupa. Mislim, dubinski se protivim tome jer mislim da umetnost nije takmičenje. I nije fudbal, nije nadmetanje, nema tabela i to. Nekako je umetnost iznad toga. Svako ima sopstveni doživljaj nekog umetničkog dela i najbolje da ostane na tome, zar ne? Jeste. Gospodin Dragoviću, hvala vam mnogo što ste bili gost serijala GAP. Hvala, hvala i vam. Poštovani gledalci, hvala i vam. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.